Od 4. aprila učenici gimnazije tehničkog tipa iz Oradija boravili su u našem gradu. Povodom završetka druženja sa učenicima elektrotehničke i građevinske škole Nikola Tesla upriličena je priredba. Pa evo, kao što smo već najavljivali, od prošle subote pa do danas, gosti iz Rumunije, iz grada Oradija, iz kolegiju nacionale Emanuel Goždu su stigli još u četvrtak u poslepodnevnim časovima. Sve su se aktivnosti odvijale po planu. Znači, juče smo bili u Novom Sadu, obišli Petrovaradin, Sremske Karlovce. Danas u prepodnevnim časovima su učenici naše i njihove škole uradili radionice. Devojčice su radili oslikavanje, odnosno salvet tehniku na staklu, a momci su pravili makete. A u istom tom periodu su učenici našeg školskog parlamenta organizovali 4 ekipe za takmičenje u kuvanju gulaša. I sve smo to s uspehom završili evo do ranih poslepodnevnih časova, da bismo sad krenuli u realizaciju finalne, da kažemo, priredbe, gde ćemo se za ovu godinu druženja oprostiti sa našim gostima iz Oradije. Tu smo planirali bogat program, pomogli su nam i drugi subjekti ovoga grada, tako da osim našeg orkestra koji će nastupati, nastupaće i KUD Svetozar Marković i balerine Nikolete Dojkić, a i jedan naš učenik će prezentovati našim gostima, a i nama domaćima, sve najlepše, da tako kažemo, u našem gradu, što je sam uradio i osmislio. Tako da očekujemo prijatan završetak ovoga dana i još zaista moram da napomenem da bi se zahvalila svima koji su nam pomogli zdušno u realizaciji svih ovih projekata, bez njih zaista ne bismo mogli. Da ne nabrajemo, kako ja volim da kažem, pomogli su nam i znani i neznani, kome god sam se obratila, svi su mi izašli u susret i ja im ovom prilikom zaista najsrdačnije zahvaljujem. Učenici ove dve škole uživali su u posljednjem danu ovog druženja i nadaju se da će se uskoro ponovo videti.